Evanđelje po Luki, 22. glava. Judino izdajstvo. A približavao se praznik beskvasnih hlebova, koji se zove Pasha. Prvosveštenici i književnici su tražili način kako da ga ubiju, ali su se bojali naroda. Tada Satana uđe u Judu, koji se zvao Iskariotski, jedan iz broja 12. On ode i dogovori se sa prvosveštenicima i zapovednicima kako će ga njima izdati. I obradovaše se, pa ugovoriše da mu dadu novca. I on obeća i tražio je zgodnu priliku da ga preda njima kad tu ne bude naroda. Tajna večera. I dođe dan beskvasnih hlebova, kada je trebalo da se kolje pashalno jagnje. Tada posla Petra i Jovana rekavši, idite i spremite nam pashu da jedemo. A oni mu rekoše, gde hoćeš da spremimo? A on pak reče, eto kad uđete u grad, srešće vas jedan čovjek koji nosi krčak s vodom, idite za njim u kuću u koju on uđe, pa kažite domaćinu, učitelj ti poručuje, gde je dvorana gde ću jesti pashu sa svojim učenicima? I on će vam pokazati veliku zastrtu sobu na spratu, onde pripremite. A oni odoše i nađoše kao što im je rekao, pa pripremiše pashu. A kad je došao čas, leže za trpezu, a apostoli s njime. Tada im reče, vrlo sam želeo da jedem ovu pashu sa vama pre no što postradam, jer vam kažem, neću je više jesti dok se ne ispuni u carstvu Božijemu. I uze čašu, zahvali Bogu i reče, uzmite je i razdelite među sobom. Jer vam kažem, od sada neću više piti od vinogradskog roda, dok ne dođe carstvo Božije. Tada uze hleb, zahvali Bogu, izlomi ga i dade njima govoreći, ovo je moje telo koje se daje za vas, ovo činite za moj spomen. A isto tako i čašu posle večere govoreći, ova čaša je novi savez mojom krvlju koja se proleva za vas. Nego, vidi, ruka mojeg izdajnika je sa mnom na trpezi. Sin čovječi do duše ide kao što je određeno, ali teško onom čovjeku koji posreduje u izdajstvu. Tada počeše pitati jedan drugoga, ko bi od njih bio taj koji namerava da to učini. A nasta i prepiranje među njima, koji se od njih smatra da je najveći. A on im reče, kraljevi naroda gospodare nad njima i koji imaju vlast nad njima zovu se dobrotvori. Ali vi nemojte tako, nego najveći među vama neka vam bude kao najmlađi i starešina kao služitelj. Jer ko je veći, koji leži za trpezom ili koji služi? Nije li onaj što leži za trpezom? A ja sam među vama kao služitelj. Vi ste ti što su istrajali sa mnom u mojim iskušenjima. A ja vam određujem carstvo, kao što je meni moj otac odredio, da jedete i pijete za trpezom mojom u mom carstvu i da sedite na prestolu i da sudite 12 plemena Izraeljevih. Simone, Simone, vidi, Satana je zatražio da vas prorešeta kao pšenicu. Ali ja sam se molio za tebe da tvoja vera ne prestane. I ti, kad se jednom obratiš, utvrdi svoju braću. A on mu reče, Gospode, spreman sam da idem s tobom i u tamnicu i u smrt. On pak reče, kažem ti, Petre, neće petao danas zapevati dok 3 put ne odrekneš da me poznaješ. Reče im još, kada sam vas poslao bez novčanika, bez torbe i obuće, da li vam je što nedostajalo? A oni rekoše, ništa. Na to im reče, ali sada ko ima novčanik neka ga uzme, isto tako i torbu, a koji nema neka proda svoju haljinu i neka kupi mač. Jer vam kažem da ova reč pisma mora da se izvrši na meni. I uvrstiše ga među zločince. Svršava se naime ono što mi je određeno. A oni rekoše, Gospode, evo ovdje 2 mača. Ali im on reče, dosta je. Molitva na Maslinskoj gori. I izašavši, ode po običaju na Maslinsku goru, a za njim pođoše i učenici. A kad stiže na mesto, reče im, molite se Bogu da ne dođete u iskušenje. A sam se povuče od njih koliko se može kamenom dobaciti, te kleknu na kolena i moljaše se govoreći, Oče, ako hoćeš, ukloni ovu čašu od mene, ali neka ne bude moja volja, nego tvoja. I pojavi mu se anđeo s neba i krepio ga je. I našavši se u smrtnom strahu, molio se još istrajnije, a znoj mu je bio kao kapi krvi koje se slivaju na zemlju. I kad usta od molitve, dođe učenicima i nađe ih kako spavaju od žalosti, pa im reče, što spavate? Ustanite i molite se Bogu da ne dođete u iskušenje. Dok je on još govorio, eto rulje, pred kojom je išao jedan od 12 koji se zvao Juda, te se približi Isusu da ga poljubi. Ali mu Isus reče, Judo, zar poljubcem izdaješ Sina čovečijeg? A kad njegovo društvo vide šta će biti, rekoše, Gospode, hoćemo li da bijemo mačem? I jedan od njih udari prvosveštenikovog slugu i odseče mu desno uho. Isus pak odgovori i reče, dosta s tim. Zatim dotače uho i izleči ga. Tada Isus reče prvosveštenicima, zapovjednicima hrama i starešinama koji su došli na njega. Izašli ste s mačevima i batinama, kao na razbojnika. Kad sam svakog dana bio s vama u hramu, niste pružili ruke na mene, ali ovo je vaš čas i vlast tame. Petrovo odricanje, Isus pred Sinedrionom. A kad ga uhvatiše, odvedoše ga i uvedoše u prvosveštenikovu kuću, Petar je išao za njim izdaleka. Kada su pak naložili vatru nasred dvorišta i seli zajedno, sedeo je i Petar među njima. I kad ga opazi jedna služavka, kako sedi kod vatre, pogleda ga i reče, i ovaj je bio s njim. Ali on odreče, govoreći, ženo, ne poznajem ga. I malo zatim opazi ga još jedan drugi te reče, i ti si od njih. A Petar reče, nisam čoveče. A kad je prošao otprilike 1 čas, potvrđivao je jedan drugi. Zaista je i ovaj bio s njim, jer je Galilejac. A Petar reče, čoveče, ne znam što govoriš. I odmah, dok je on još govorio, Petao zapeva. Tada se Gospod obazre i pogleda na Petra, i seti se Petar Gospodnje reči, kako mu reče, 3 puta ćeš me se odreći danas, preno što Petao zapeva. I izašavši napolje, zaplaka gorko. A ljudi koji su ga držali, rugali su mu se i udarali su ga, pokrili su ga i pitali, proreci, ko te je udario? Govorili su i mnoge druge hule na njega. A kad se razdanilo, okupiše se narodne starešine, prvosveštenici i književnici, pa ga odvedoše na svoj skup, govoreći, ako si ti, Hristos, kaži nam. A on im reče, ako vam kažem, nećete poverovati, a ako pak zapitam, nećete odgovoriti. Od sada će Sin čovečiji sedeti s desne strane sile Božije. Tada svi rekoše, ti si, dakle, sin Božji? On im pak reče, vi kažete da sam to ja. A oni rekoše, šta nam je još potrebno svedočanstvo, sami smo čuli iz njegovih usta.